I pozdrav, dragi moji, evo u drugom delu snimam dalje da vidite šta sam uzela još u supermarketu mere. Pa da završim sa tim holom. Pogledajte prvi deo ako niste, vidjet ćete. Evo uzela sam ovu rolnu papira, dve, a ja sam već otvorila. Mislim da koštaju 120, 30 do 150 dinara. Ne držite me za reč. I uzela sam ove dve činije i one nisu bile skupe, mislim da su bile isto tako oko 150-200 dinara. Dve sam uzela. Onako lepe su mi kad pravim kolače, testo i nešto za salatu neku i ove mi velike baš trebaju. Eto, uzela sam dve, bilo je i drugih boja, ja sam uzela ovu kao neku sedefastu. E, ovo sam uzela za hleb. I ovo je verovatno od gline, ima poklopac. Sad ćemo da vidimo. Ja sam otvorila već. I ovde piše zemljani pekač. 24 puta 12, 2,5 litre. Ja ne znam, ovako nešto nisam imala. Imam onaj što je kao lakiran. I u njega spremam nekad hleb, nekad ispečen i džuveć i tako to. A ovaj je baš onako glineni ili ne znam kako se ovo zove, verovatno glina. I ne znam kako se ovo održava, ja ću samo koristiti za hleb. Kad budem pravila hleb okrugli, znači stavit ću onaj papir za pečenje, neću stavljati hleb direktno testo na ovo, zato što mislim da lakše ću izvući hleb ako stavim papir za pečenje. I ovo će mi biti za neki hleb, ne mora biti veliki, 2,5 kg, mislim 2,5 kg volumen, ima i poklopac, može i da se zatvori. Pa to vam je slično kao ovaj pizza kamen koji sam kupila za rernu. I njega kad stavim moram da zgrejem najpre kamen, pa onda bude lepo vruće. Možda ću i ovo staviti u rernu jedno pola sata pre nego što stavim hleb. Izvadim i onda stavim hleb unutra, testo i napravit ću hleb jednom prilikom. Ovo mi je bilo, nećete verovati, 490 dinara. Znači, Stana nije uzela, razmišljala je hoće, neće. Evo, ja sam uzela, pa neka stoji. Mislim da je ovo baš interesantno. Ne znam kako se ovo sad, kad se opere, da li se ovo uopšte pere. Jer ovo možda i hoće da upije i dosta vode. Kako će se ovo sušiti, ne znam. Ako znate, pišite mi. Eto, to sam htjela da vam pokažem. Pa da vam pokažem posle, kad uđem opet u kuću, šta mi je Stana donela. Donela mi je njene serum i kremu. I da vidite i u originalu kako izgleda. Ne, ja sam videla na brzinu, sam samo pomirisala, prelepo je. Pa vidjet ćete i vi. Pa eto, ako vas interesuje, naručite kod nje. Mnogo lepo miriši. A ja sad da završim ovo, imam neku čokoladu. Ovo mi je ostalo od kolača. Neki dan sam pravila nešto, pa mi je ostala čokolada, pa sad ću ovo da stavim u jednu šoljicu, taj ostatak, ostalo mi je, pa možda upotrebim za neke mafine i tako nešto. Kuhinja je gotova, mislim gotova, oprala sam suđe, sve što treba i sad mogu da kasnije operem pločice i da oribam i idem u kuću, još uvijek držim peškir na glavu, kosa mi se maltene osušila i da snimam dalje nešto još i onda vidjet ćete šta će to biti. Mi se vidimo posle. Ćao! Dobro jutro, pozdrav dragi moji, evo danas nedelja, ja ne vidim na oči, napolje je pre svetlo, kad izađem iz sobe, onako iz tamne sobe, onda mi sve smeta,
Želudac me boli nešto, nisam baš u svom elementu. Stavit ću sebi danas jednu malu supicu da skuvam. Šangrepu ću iseći i onaj paštenjak. Malo možda napravim neke, vidjet ću, griz knedlice ili one rezance, ne znam, uglavnom. Razmišljam da napravim jedan hleb u ovome. I evo, spremila sam ovdje činiju, imam kvasac pa ću da stavim. Ovdje mi je bio jedan ostatak, evo još jedno četvrtinu od svežeg kvasca. Pa ću napraviti jedan lep hleb. I da mi ostane taj hleb za 2, 3, 4 dana, nemam pojma, vidjet ćemo. Ovdje imam šećer, brašno i mlake vode sam pripremila. To ću sad da promešam. Da promešam i da napravim hleb. Imam ovdje malo ovsenog brašna i normalno brašno ću koristiti. Ove sjemenke, vidjeli ste prošli put, u ideji sam kupila, piše Omega Mix za peciva, pa neću staviti puno, stavit ću jednu šakicu, tako da ću napraviti hleb u tom, u ovom, u ovoj glinenoj posudi. Tako da ovo će biti video. Normalno ću napraviti hleb, neću sad nešto. Kvasac mi, evo, pola sam ovdje izvadila, to ću da vratim u frižideru. Ostavit ću sad ovo da se malo, da malo nadođe. Morat ću ovdje da radim. Znači, tu ću se sipati brašna. Pola. Da vidimo kakav će ovaj hleb biti. Naravno, na stolu ću to da razvučem. Ovo nisam otvorila, ovseno brašno. Piše za peciva. Pa da vidimo kako je. Ima već mjesec dana kako sam ga kupila i više. Da vidimo kako je ovo brašno. Ljudi moji, ovo se ukiselilo. Ovo ne valja. Ne, ovo ćemo da bacimo. Znači, pravim normalan hleb. Onda imamo ovaj neko brašno. Da imamo kako je ovo brašno. A, ovo su prezle. Čini mi se. Znači, pravim normalan hleb sa brašnom, običnim brašnom, ne znam sad koji je, 405 tip. Supica se kuva, brzo će to biti gotovo, možda ću staviti samo rezance i to je to, mala šerpica, eto, koliko da mogu da pojedem. Dobro. Bundevino brašno, nisam ovo otvorila još, ne znam da ste ovo koristili, bundevino brašno sa proteinom, 55%. Morat ću da pročitam ovo sitno ovdje što piše, 100% od semena tikve golice. Pojma, ne jedem bundeve pa i ne znam. Ali dobro.
Znači, pravim hleb i da vidim šta imam još tu nešto da... Želudac me boli nešto, ne znam, niti se jede, niti se pije. Ovo je neki začin za krompir, to sam uzela u one market mere. Vidjet ću, možda ću da isečem krompir, malo, jedan, dva krompira i da s ovim stavim. I zapeći ću ga u rerni ili u tiganju, ne znam. Eto, čisto da napravim nešto i neku salatu, možda paradajz salatu ili krastavac salatu. Premorena sam, znači loše sam spavala zato što je napolje jako toplo bilo, u kući je ušla temperatura. Izbjegavam uvek da pustim klimu, radi mi samo jedna, ne dve. I onda kad ugasim, mene obilije neki mrtav znoj posle pola sata. I kad je ugasim, ja se sva preznojim. Ne znam zašto je to tako. Nema veze. Nisam nešto ne raspoložena za pravljenje. Još sam umorna. Znači, tri put sam ustajala. Išla sam tri put na WC. Jela sam lubenicu. I noge me nešto... Natekle su mi noge od ove vrućine. Boli me. Juče je bio neki vetar. Duvao je neki vetrić, ali prijatno je bilo za šetnju, idealno, za shopping, idealno. Ja sam bila već u shopping, vidjeli ste, sa mojom stanom. Lepo smo se provele, super, i sad svaka je svojim obavezama. Kada smo se vraćali ja iz stana s autom, na kraju ulice, je moja čerka udata za tog dečka i videla sam auto, oni su došli na odmor, znači moja čerka Aleksandra je došla sa njenih troje dece na odmor, decu sam videla u dvorište, baš sam Stani rekla uspori malo i da eto vidim, jako mi je teško, ona je baš rekla, baš čudno. Dete ti došlo, a ti ne možeš da ga vidiš. Eto, to vam je to. Ali dobro. Neće ona doći, ona je tvrdoglava, znači tvrdoglavi, dupli bik. Ja gore dete nisam videla i gori znak nisam videla. Brate, kajaćeš se u životu. Ništa joj nisam uradila, stvarno ništa joj nisam uradila. Jednostavno, to je tako. Evo, moja suptica počela da vrije, da je malo smanjim. Da je malo smanjim zato što polako neka se krčka, ova šangarepica da se skuva. Ništa, nemojte se sekirati, sve to ok, možemo mi da živimo i bez dece. Samo nek su živi, zdravi. Meni ništa drugo ne treba. Sve ostalo ima onaj tamo gore koji će da sudi. Svako nek dobije po zasluzi. I ja neka dobijem ako sam nešto uradila, ako sam kriva. I ja neka dobijem. Eto. Meni nije žao, ja sam 64. godina i meni nije žao, ja sam prošla nešto. Imam životno iskustvo, rodila četvoro lepe dece, odgajila i iškolovala, dala im sve što im je potrebno, a oni neka sada gaje svoju decu, dragi Bog vidi sve i vratit će im onako kako su zaslužili. E sad, da li je to pravda, karma, nepravda, ne znam, nija, ja joj ne želim zlo. Ali, ne želim joj zlo, ali morat će dobro da razmisli u životu kad bude starija. Da li je to ispravno što je eto propustila lepe godine i godine svoje male dečice
koje, eto, nisu uz mene. Ja sam u životu mislila da će to biti drugačije, međutim, vidite kako život piše neke priče koje niko ne razume. Ja to nisam zaslužila, nisam, ali tako je suđeno, pa šta da radimo? Imam još ćerke, dve, one za sada su prešle 30 godina, ne žele decu i s jedne strane ih i razumem što ne žele decu. Ko će da rodi dete po ovom vremenu i ne znate šta ga čeka. Deca su se izborila za svoj posao, za svoj život i neće da jednostavno riskiraju i daju svoj život za svoje dete. Ja sam dala sve za decu. Znači, od svoje 20. godine, znači, poklonila sam njima život, mogla sam i ja da budem takva, da kažem, e sad idem u Ameriku, idem tamo da studiram, idem vamo, idem tamo, vidim ceo svet i na kraju budete stari i nemate ništa i nemate nikoga. I imate isto probleme, nećete izbeći probleme sigurno u životu i da imate i da nemate decu. E, ja bar imam slatke probleme, ali neka su mi živi i zdravi, neka uživaju u životu, imaju svoje decu, pa neka putuju, neka se maltretiraju, nek rade šta hoće, to je to. Ja sam srećna, eto sad ću da spremim ovaj hleb. A da li ću ga pojesti, da li ću imati apetit da ga jedem, to ćemo još videti. Danas mi baš nešto nije dan, danas je pun mesec u lavu, a ja sam pod znak lav. Joj, samo da bude sve okej, da da prođe ovaj avgust, septembar i da idem kući, da idem malo da promenim atmosferu, klimu, ne znam, nija, da vidimo. Nije mi lako, verujte mi, da se borim i sa ovom temperaturom. Možda, ba meni ne smeta sunce, meni ne smeta, ja se bolje osjećam, ali ovako u glavi. Ali stvarno mi je sad stvarno previše sunca. Ne volim ni ono tmurno, tamno vreme. Mislim da čovjek upadne u depresiju kad je onako loše i to. Bolje ovako, ajde, neka bude ovako bolje. Evo, ja ću sada da brašno prosejem. Kvasac je nadošao. I ja ću da stavim maslinovog ulja. Znači, stavit ću maslinovo ulje, sad njime ću praviti. Čekajte, imam dve kašike unutra. Upsala. Prosejam se brašno, da. Neću veliki hleb, neću puno, možda 300-400 grama. Od prilike sve radim. Znači, od prilike pravimo hleb. I naravno stavit ću ove semenke, ali njih ću staviti kasnije, kad umesim testo. E, dobro je. Ja mislim da je... Još malo ću staviti brašna. Još malo i onda da bude onako... Ajde da kažemo 400-500 grama. Ja mislim da je sad dobro. Eto, to vam je to. Uvijek napravim ovdje nered, ali dobro. Ovo teško. E, sad mi treba voda. Gdje mi je voda, treba mi jedna čaša, malo mlake vode.
ćemo lepo da zamesimo testo. Soli mi treba da... Jedna, dve čaše ću staviti možda vode. Soli, soli, soli. Evo ga. Sve stavljam od prilike, znači ništa. Ovo maslinovo ulje sam uzela u, market mere. Ovo piše ulje komine masline. Ja verovatno, tako mi je Stana objasnila da je to ostatak od kad prave maslinovo ulje, da je ovo ulje više za pečenje nego za možda salate i šta je znam. Ovo su kao neki ostaci. 600 dinara je koštalo i rekao, ja mislila, nisam, nema pojma, nije ono pravo ulje devičansko, ali nemam drugo, imam još malo, ali nemam drugo osim ovog. I da stavim još vode, make, da napravimo testo, a soli sam zaboravila. Soli ću isto otprilike. Nisam puno stavila. Ćemo napraviti testo. Znate šta, ja ću skinem prsten. Ali moram da skinem. I da sad ću sipati maslinovog ulja. Eto, mako, malo otprilike. I sad ću rukom da zamesim ovo testo. I ostavit ću ga da nadođe. Ajde, stavit ćemo semenke. Mislim da je dosta. I stavit ću još brašna, gledam da mi je malo reći. Još samo malo brašna. Vidim da mi je malo reće. E sad mi je ova stavila sam u sudoperu ovu cetku. Mokra je. E, to ste. Znači, napravimo lepo testo. Testo je super. Dobro ću ga izraditi. I postoji jedno, dok ja ne dođem, idem po foliju, idem po papir. Stavit ću papir odmah i testo. I neka testo ovdje naraste. Malo ću samo posuti brašna dole, ovako na dole, na papir. Testo sam dobro izlupala i stavljam ga pa neka lepo naraste. Vidite kako izgleda, semenke sam stavila, soli je dovoljno, nije puno, baš je onako, ima lep ukus. Možda pospem ovako malo, samo ovako, evo ovako, da pospe malo brašna od ozgo, neće škoditi.
stavljam poklopac i toplo je i ono će za nekoliko minuta da nadođe. Ja da operem sudove. U stvari neću da operem, stavit ću u mašinu. I da sklonim sto, da malo obrišem. Stavljam posle hleb u rernu i vidjet ćemo kako će uspeti. I nadam se da će biti dobar i ukus je super, ovako sam probala, sol je dovoljno, supica je, evo, skuvale su se ove šangarepice. I da probam, samo da vidim, pa ću još malo i onda ću staviti rezance. I evo, dragi moji, naraslo je testo baš, malo ću posuti ovako brašno od ozgo i uzet ću malo nož pa da napravim neke ovako štraftice. Nož nije baš nešto, malo mi je tup, ali dobro. I stavljam u rernu, nisam zagrejala, nego sam, ostavit ću sad. Ovako, bez poklopca, jer ovo će da naraste. Nisam uključila rerno, ajde da uključim. Stvari, idemo na, ja ću na ventilator uvijek. Na ventilator uvijek uključim. I stavljamo hleb unutra. Ovaj će hleb baš da naraste. Nadam se da ima mjesta. Znate šta? Vidim da mi je visoko, pa ću sada da spustim malo. Spustila sam ovu žicu malo niže. E, tako, sad može on na miru da naraste. I da vidim samo još temperaturu. To je to. Pečemo hleb. Evo, 10 minuta je već u rerni. Pogledajte koliko je on narasao. I ja sam malo stavila na 100. Na 200 skoro. Pa ću smanjiti posle. Jako je ovako, bit će luftih. I sada je 12 sati i 5 minuta, znači tako oko 1 će biti gotov, sigurno. Evo, sipala sam još vode, ovo se lepo sve skuvalo. Stavit ću, pošto nemam rezance, imam ove neke nudle, kineske. Malo su onako, nisu baš ni debeli, nisu ni veliki, onako srednje. Neću puno, samo jednu šakicu, koliko je to da ima nešto. I to je moj današnji ručak. E sad mogu da vidim hleb kakva je procedura. Za sad izgleda dobro. Uf, baš je malo da okrenem. Ako mogu ovako malo da okrenem. I ostavljam još jedno 20 minuta. Zato što ne znam kakav je ispod. 20 do 1 je. Znači tu negde oko 1 ću da ga isključim. Sad da vidim šta je sa ovim šporetom. Nešto mi slabo. Aha. Okej.
malo sam pojačala da se skuva ovaj krompirić i to je to. Posle ćete videti kako sam planirala. Ovaj začin baš da probam da vidim, mada imam i ja tu još neki začin, ali rekao ajde probam ovo kad sam već kupila. Treba samo da ga stavim u nekoj teglici i u nekoj posudici. Ok. Ja mislim da je hleb gotov. Izgleda ovako. Super. Ja mislim da je gotov. Ako nije, izvadit ću iz ovog. Izvadit ću ovaj papir. Ako nije ispod dobro pečen, onda mogu da ga vratim u rerni. Wow, ovo je kao neka pogača. Baš je naraso. Lepo je pečen. Evo, vidite. Ispod je super pečen. Ali drugi put kad budem pravila neću staviti toliko brašna, znači hleb je odličan. Moram ga ostaviti da se ohladi. I evo činija, zato sam koristila papir, čista je i vrelo je. Ali hleb je super pečen. Onako izgleda kao ono, da ima dosta vazduha, da je luftast, vazdušan, onako. Ok, pokriću sa drugom krpom hleb. E, kod mene vam je cirkus. Evo, uzet ću čistu ovu krpu. Čistu krpu. Da malo ovako hleb pokrijem. Čisto nek ostane ovako. Ja mislim da se zgrejalo u ulje. Jeste. Ne treba jako. Da pečem, da mi ne bude baš, da mi ne izgori, jer ne volim izgoreno meso. Tanke su šnicle, ali ja ću sada da smanjim na 7. Tako da, eto, i to je gotovo. Hleb je odličan, ostavit ćemo ga dobro da se ohladi, pa ćemo raseći da vidimo kakav je unutra. Šnicle su skoro gotove. Ja ću prvo da pojedem tamo supice. Mislim da ću
meso kasnije da jedem. Evo, lepo izgleda. Evo, da vidite. Odlično izgleda. Stavila sam vegetu, videli ste. I ja ću sad ovo da jedem dok meso bude gotovo. I krompir. Evo da sad mogu da isečem hleb, da vidimo kakav je. Znači, ohladio se, ali nije skroz, još je mlak. Ja ću ga iseći ovako na pola, za ovo neću moći pojesti sve. Ali ćemo sada da vidimo. Ja ću opet da ispečem. Sad ćemo da vidimo kako on izgleda. O, pa dobro je. Malo je, evo. Vidite kako je unutra, mekan je, skroz, i sad mogu ovako kriške da sečem s ove strane. Malo je još vruć. Evo, ovako treba da se bude kriškice. Ima unutra semenke. Da probamo ovo parče. Nije loš. Dobar je. I ukus, i sol, i sve super. E, to je to. Dovoljno mi je, ovako ću ga seći. Ali ostavit ću ga sad, nek se još ohladi. Pa, eto. Drugi put ću praviti malo drugačije. I dobro jutro, dragi moji, novi dan, nova sreća. Moj hleb nije uspeo baš. Ja kada se ohladio, ja sam ga počela seći. On se totalno mrvio i morala, ja sam ga bacila. Jednostavno sam ga bacila, šta ću da radim sa hleb, kad ne mogu ništa sa njim da uradim. Drugi put neću stavljati ovo maslinovo ulje koje sam eto, kupila u marketu Mere. Mislim da nije za to, više je za pečenje. Morat ću da kupim novo maslinovo ulje i eto, desi se i to. Pravit ću drugi hleb i ta posuda od tona, mislim, dobra je za hleb, ali možda sam ja previše stavila brašna i preveliki, previsok mi je bio, tako da neću više to da pravim. Znači, danas novi dan, nova sreća, možda ću kasnije da pravim neke bagete, ali prosto, eto, i to se dešava. Ja sam juče ispekla još šnicle, jela sam tek uveče jednu šniclu i imala sam tost i to mi je bila večera, supicu imam još za danas. Stigli su mi neke računi malo pre, ja ništa ne razumem što ovde piše, za vodu bili su merili i stiglo mi je za struju račun. Ja sam mislila, ajde da platim sa mojom aplikacijom i imam ovde ovaj IPS i skeniram i tako platim. Za struju piše 0,0, ja tek sad vidim da je pretplata minus 13.000, znači pretplata piše za električnu energiju 13.000, znači ne razumem što sam onda prošli mjesec dala 16.000 i meni je bilo puno, ali valjda ja ništa ne razumem. A za vodu mi je stiglo 1014 dinara. I to mi je puno iskreno, jer ajde dobro, pa perveš, zalivam cveće i to, ajde, to i nije puno. To ću sada da skeniram ovaj račun za vodu, a ovaj imam pretplatu, tako da, eto, to je to. Spremila sam se lepo,
Toplo je napolje, obukle smo ovu haljinicu, ali pogledajte kakva haljina. Prelepo mi stoji ovaj model i ne čini me ono da sam se ugojila. Nabrala sam i paradajz u bašti, pune dve činice. Mogu reći da sam prezadovoljna, još ću ga brati. Ja stvarno, eto, isplatilo mi se. Mislila sam da odem negde sa biciklom, ovako u haljinici, i treba mi u DM filter za kafu, treba mi sredstvo za cveće, za bolje cvetanje cveća, onu jednu flašu, to ću u poljoprivrednoj da kupim, jer nemam više, a sad nije tako 40 stepeni, pa vidim da mi je cveće skroz propalo, ali ajde možda da stavim tu tečnost kad budem zalivala, pa malo možda da dođu cvetovi od muškatla. Znači, sve mi je uvenulo. Ne znam šta ću još da radim danas. Nemam pojma, jednostavno. Otiću do grada, neke stvarčice da pogledam, da odam u DM to da kupim taj filter za kafu. Nemam više osim ovoga. Znači, samo ovoliko, ima nekoliko, možda ima 15 komada. Ja kafu obavezno pijem, nemačku kafu sa filterom, i imam tu neke sudove da operem, veš imam da sklonim i puno imam veša, ali to ću da razvrstam. Malo sam sinoć pravila nakit, bilo mi je dosadno, ispavala sam, da vam kažem, ono, malo posle podne, ležala, jednostavno, malo sam bila onako nešto, ne znam, nisam bila ni raspoložena i nisam bila ni skroz u svom elementu, želudac me boleo i sad je malo prestao. Znači, prestao je, verovatno sam pojela nešto što mi ne odgovara, ali to još možda čak i me muči još sigurno 4-5 dana. Ali verovatno sam nešto pojela, pa onda mi nije prijalo i imam osjetljiv želudac što se toga tiče. I eto, a da, htela sam još, evo, na kraju ovog videa da vam pokažem od Stane šta mi je donela. Donela mi je lepu kremu od ruže i serum. I eto, to sam htjela da vam pokažem, zaboravila sam. Danas sam malo samo stavila, eto, čisto da probam. Prelepo miriši. Ako hoćete da naručite kod nje, eto, ja vam stvarno preporučujem ulje. Meni je ulje fenomenalno, toliko lepo miriši, toliko je lepo. Ja bih ga stavila kao parfem, a ja inače koristim ulja za lice. Uglavnom stavim uveče, malo onako na vlažno lice stavim, i stvarno sam prezadovoljna, odmorila sam se. Inače, evo, sad ću da vam pokažem, digla sam kosu, našminkala sam se danas, ok, malo sam spustila ove šiškice, evo moj repić, kosa je narasla i polako će sada da raste. Odo ja sada da vam pokažem još te kreme i odo u grad i vidimo se u sljedeći video. Uživat ćete u sljedeći video, ovaj privodim kraju, i pozdravljam vas puno, hvala vam što ste gledali, hvala vam za svaki like, za svaki lep komentar, ljubim vas, budite dobro, uživajte i šaljem vam poljubac, vidimo se. Evo me, ušla sam ovdje u kuću. Sad ću vam pokazati pakovanje, preslatko, ja sam se oduševila.
Pogledajte ovo, kako je to ona lepo spakovala. Ova kesica može da se koristi za nešto drugo, za poklon i tako nešto, ali ja ću ovo ostaviti za uspomenu trepavice. Baš je mi onako i roza, preslatko. Evo, kao prvo dobije se uputstvo, tu sve piše, pa vidjet ću, ako stavit ću vam tu njenu adresu, ima ovdje sve, piše. Prvo ću da vam pokažem ovu prelepu kremu. Ja mislim da ovako pakovanje nema ni M-Azam u Nemačkoj. Pogledajte kako je ovo lepo. Teglica je fenomenalna. Lepa, onako skupoceno, sa zlatnim ovim ovdje okolo. Staklena je, jako je teška. Ovdje piše neko uputstvo, samo da vidim gdje su mi naočare, da mogu da vam pročitam šta piše. Aktivni sastojci kreme, ulje koštice kajsija, ulje jojobe, biljni ekstrakt zmajevog voća, ulje smilja, vitamin E, eterično ulje i roza damascena. Ima 50 ml i mnogo, mnogo je lepa, lepo, prelepo miriši. Otvorite, pogledajte, ona je skroz onako puna. Miriši na ružu, stvarno je prelepo pakovanje, oduševljena sam. Kad budem išla kući, ja ću od Stane da kupim za moju snaju, za oba dve snaje, za bivšu snaju i za novu snaju, i za moju Dijanu ću da naručim i za moju svekrvu. Tako da, kad budem krenula kući, tako da ću kod nje da naručim i kremu i ulje i vidjet ću šta još ima. A ovdje je serum. Vidjet ćete na njenom sajtu ili ako stupite s njom u kontakt cenu ovoga, ja sad ne znam tačno. Pogledajte ovo unutra. Ima, sad ću da vidim sad, da, kao ruže male. Pogledajte. Eliksir ruže. Prelepo pakovanje, stvarno svaka čast, Stano, oduševila si me sa ovim. Prelepo mi reši, ljudi. Ja moram ovo da stavim malo ovako. Meni je ovo kao da je parfem. Tako lepo mi reši, odlično. Svaka čast, znači profesionalno napravljeno. Pogledajte. Ja ne znam da li vidite vi ove ružice unutra, pogledajte. Hvala Stani za ovaj poklon. Nadam se da ćete gledati njen video. Ja sam njoj svašta isto poklonila, stavila, išli smo, uživali smo. Svake reči hvale je imala za mene. I drago mi je što možemo, eto, zajedno nas dve, našli smo neki zajednički jezik. I lepo se, onako, možemo da, ona je jednostavna, ja s njom mogu lepo o svemu da pričam i ne znam, eto, mislim da retko možete da nađete nekoga sa kim možete tako da se družite i možda i bolje što nismo svaki dan zajedno, ovako kad se povremeno vidimo, imamo dosta toga da ispričamo i... I hvala Stani što je bila kod mene. Naravno, ja sam sad sama, pa nemam tako nekih obaveza. Možda čak je i vreme bilo knap da bi o svemu pričali. I drugi put
Vidjet ćemo kad budem ja malo bolje i kad ona ima vremena da se opet vidimo. Vama hvala još jednom što ste pogledali ovaj video i vidimo se u sljedeći video. Pozdrav, ćao, šaljem vam poljubac.